Styling, molim, da vidimo styling. Vidimo styling, kao navijač Partizana iz 80-ih. Baš je pokitano. Krenuo na gostovanje. Kini, ne znam gde se udario. O pod. A nemoguće, o pod, kroz vode, ne znam koliko voda ublaži udarati. Evo ti, imao sam. Pod, ovde ti je voda. Imao, a mi se odlaže. A ba, Daniel, je nemoguće takav, jedino a, ako je bio kamen dole. Slušaj, nema, je, ne može jaš da ne bude. Ne, dok si padu, udario si joj nešto, ne može da se udari. Evo, sad slušaj, da skočemo, ja... Slušaj, stoji, slušaj. Vidi, na kolena, ja i ti da skočemo u vodu. Ne, ne, u bazen da skočimo na kolena u vodu, neće nam biti ništa. Razumeš? Ti si dok si padao nešto se ogrebao na one kuke ili nešto udario? Ma nema brode, evo. I kaže pao na dupe, udario koleno. Vas dvojica ste brod. Ja sam na dasci. Znači nema ništa, ništa nije bilo pored mene. Tek krenuli, malo smo odmakli. Da. Ja stojim ovako i krenem da se ljuljam. Da. I padam na dupe, na leđa. Ne znam kako. Ne postoji logično objašnjenje. Ja sam toliko jako udario dole u pod. Mene ligamenti s ove strane ovde zatežu. Znam, druže, ali ako su pao na dupe, čekaj, to ne može da se... Čekaj, jezera pa? U odmah smo odmakli. Ej! Pojedi slobodno. Svašta. Nateklo mi kuk. Da, da. Dene, to si udario nešto drugo, ne. Ako si pao na dupe, druže, to opet kao zemlja ravna ploča. Čovjek pao na dupe, a udario se ovde. I to u vodu, duboko ovako. Da nikada si se peo posle. Ma kak, ja se popu u sekundi. Nije ni osetio. Ej. Ej, jene, sam lud, ja stojim. To smo videli od početka. Nije, stvarno vidi, znaš kako ja je trebalo. Evo ti, slušaj. Da li, ako je pao na dupe, ne možeš tu da se udari, vidiš da nije normalno. Ja ga isto pitam šta ti. Stižemo sa ovim brodom, ovoj vesaju. Slušaj, udario ja ne padam. Negdje, da nisi ja sam osetio. Sa daske mensurima odmah podigo, ja se popeo gore. No, meni već krv išla. Da, ali to si sve, dok si padao, udario nešto, a, pa si zaboravio, razumeš? Nisi osetio bolje, te lana voda presekni, idiot. Ja ga zveknu. Evo ti jedino logično objašnjenje. Dok si padao, da li od taj brodnik yes, na koji ubedin, si stavio? Jes, pa nisam pio, nisam ne, rešao. Šta meni jasno, i da si na dupe padao, ti bi ostao tu na površini, ne bi ti potonuo toliko. Aj, pokaži kako spao. Sedi ne bi toliko potonuo. Evo, sedi, ja sam sedi. Uzao sam ovako. Sedi. U vodi. Da ti pokažem da ne možeš tu se udariti. Kako si pao na ovu? Ne! Evo, zašto misliš da bi zabilao? Ne, pokaži, ajde. Evo, ovo je, ja sam ovako stavim i držim se za ono. Da. I krenem da se ljuljam. Da. I padaš. I ovde se udariš. Da, pa gde bi se udario? Gde bi se udario životat? Možda ti otiša noga ispod daske. Ne znam, ja sam pao, propao sam unazad. Idiote, vidi ovako. Ispod daske mu noga. Zajebaš, udarit ću ti šamarče. Unem ti se, gde me, zovi mensur. Ali, mensur je bio... Ne, ja razumem. Ispod daske mu otiša noga, 100%. Tako je. Ne možeš. Mogu se osuđer udariti. Mo, nije, ima tu onih sakačanki, kukjeca. Slušaj, ja padam. Dole. Ovako mi je noga završila. I udaram nogom direkt od pod. A znači udario si o pod nogom, ti kažeš na dupe si pao, znači nogom si udario. Nogom sam udario dole. A onda okej. A šta mi nije jasno, kada padneš ovako na leđa, ti si na površini. Nećeš da pustiš da potoneš dole. Ne znam kako misliš. Ali da si potonuo, to je ublažen pad, nemam pojma. A šta misliš kako sam se udario? Posle toga nisam pao, u dasku se nisam udario. Okej ako kažeš da si se ovako dočekao. Ne, ali ti vičeš pao si na dupe. Pa ako krenuo da padam, kada sam završio na kolenu? E pa tako kažem. Dobro, da, možda si ovako pa si se... Znaš šta je najrealnije? Opet, brate, da li je moguće da pocepa nogu? Najrealnije da je dole bio neki kamen ili nešto, na šta je na žulju. Na šta možda rešetka ona za filter ili nešto? Da. Misterija za filter. Kao do doka da vidimo šta ima. Ne, druže, misterija je tvoje ponašanje. Više da li ja smuvala s carem, to je misterija i prošlo dok se muvala. Ne, ja se vraćam. Znaš šta radi kurva? O ljudima se posvađa, ovde priča stvari iz privatnog života, možda neko zna kad što je saznao pre realitija. A ovde njemu kad pomenem, daj, kad je to bilo u novembru? Pa realno, prošle godine. Jebo sebe da jebe. Ajde, možda se vidi odavde. Gde se vidi, da. Neka, možda je filter neki. Kako nisi slavu pao? E, neće me. Ajde, prošetamo, pa jednako nemam šta raditi. Neće me, ajde, da prošetamo do dok. Da će neko pomisli da se družimo s njim. A slušaj, evo, da ne bude ko Matarović, drugi treći put pravi da se jede, znaš. Nekako mi je lepši. A nije, daj mi kod kakolu, daj mi kod kakolu. Šta ćemo sutra doručkom? Da mi kod kakolu, daj mi ovo.